Gospodin Svilarov, očigledno veliko interesovanje za vas, da tako kažem, odnosno za sve ono što se radi, a čim se radi onda izaziva sigurno i reagovanja. Hajde, počnemo od ovoga o čemu smo mi ovde nešto uradili, razgovarali tu sa komšijom koji je učestvovao u sađenju i već ćete me najpre ispraviti, ovo nisu platani. Da, to su dva stabla srebrno-lisnog javora. Kad je reč, kažemo generalno o ovoj investiciji, znate da je započeta prošle godine. Ugovor sa tadašnjim izvođačem zbog prekoračenja roka i završetka posla je raskinut. To su oni iz Ćuprije? Iz Leskovca. Da. SNL iz Leskovca. Iz Leskovca, pardon. Ove godine je, da kažemo, tender ponovljen sa pozicijama koje su preostale nezavršene i posao je dobila firma Kubik Trans. Radovi su krenuli pre otprilike 10 dana, možda nedelju dana, 10 dana. Kao što vidimo, radovi dobro odmiču, skida se postojeća podloga, već se krenuli sa ugradnjom bekatona, trotoari su, odnosno ivičnici su već delimično postavljeni, znači radi se ovaj ceo potez do nede visine doma zdravlja. Kada reč o ova dva stabla iza nas, mi znate, kao što smo i pričali više puta na raznim lokacijama, po tom pitanju, pre same izrade projekta i pre realizacije projekta smo dužni da tražimo i dobijemo mišljenje stručne komisije pri gradskoj upravi. Nakon mišljenja stručne komisije, odeljenje za urbanizam daje rešenje na osnovu toga i takvo rešenje je obavezujuće za nas. Po pitanju ova dva stabla, rešenje komisije je da se ona seku, evo ga, rešenje je ovde u mojoj ruci. Prilikom izrade tehničkog dokumenta javnih površina predvideti seču 7 stabala javora i 2 stabla srebrno-lisnog. Bojan Peš, šef, komisija seče stabala. Dakle, po tom mišljenju komisije... To nije vaša odluka, niti odluka grada. Po tom mišljenju komisije, dakle, seča tih stabala je ušla u projekat i ušla je u predmet radova koje je izvođač ugovorio. Mi smo i pored toga želi da još jedan put ipak sagledamo situaciju, tako da su, eto, pre našeg sada razgovora, bili smo ovde zajedno sa stručnim licima iz komunalca. Naravno, tu su bili predstavnici izvođača, predstavnici gradske uprave koji su koordinatori projekta, naravno i ljudi iz moje firme koji su i projektanti i vrše nadzor. I jednostavno, tražili smo neko potencijalno rešenje da li je uopšte moguće da se radi drugačije od mišljenja komisije. Međutim, stav svih je da se ova drva moraju iseći. Kao što možete vidjeti ili ćete kasnije zabeležiti, koreni su podigli, dakle, maltene i asfalt, da ne govorimo o trotoarima. Jednostavno je nemoguće ta stabla na bilo koji način zadržati. A osim toga, pitam sada ja vas, ukoliko bi ta stabla ostala kao takva, a postoji mišljenje komisije i, odnosno, rešenje odeljenja za urbanizam, šta bi se desilo da za neko vreme usled neke oluje padne neka grana i povredi nekog ili ošteti neke automobile? Vidite da je tu parking, dakle, jednostavno, zakoni i propise se moraju poštovati. Mi smo, sada da kažem, doneli odluku da u jednom malom delu izmenimo projekat, tako da ćemo u celom tom potezu formirati jednu, da kažemo, zelenu oazu, gde će biti novih 10 stabala zasadjenih, između njih će takođe komunalac zasaditi odgovarajuće kulture koje, naravno, oni po svojim nekim standardima imaju, tako da ćemo napraviti jedan ceo pojas u nekih metar i po širini, dakle da bude to jedan zeleni pojas ovde u gradu i nadam se će za par godina to se vidjeti kako će to izgledati u perspektivi. Razgovarali smo, da kažem, i sa većinom meštana ovde koji su bili prisutni, jednostavno ljudi vide i svesni su situacije, na kraju krajeva njihova imovina će ovde biti ugrožena ukoliko se nešto desi sa ovim drvetima, tako da, kažem, stav svih je da se ispoštuje i mišljenje komisije i svi stručni nalazi su takvi da se ova dva drveta uklone. Komšija od preko puta je učestvovao u sadnji, kaže da to imao negde 35-40 godina. Pa ima i da, otprilike tako.